Ognjena zemlja na TV1. Kako smo obećali u nastavku, idemo vidjeti kako to ljudi u ovom konkretnom slučaju Sarajlije obilježavaju današnji dan ili ga provode. Kiša je mnogima pokvarila planove za zabavu, ali postoje oni najuporniji do kojih je došao uporni kolega Mirza Salković, koji od jutros obilazi sarajevska izletišta. Našao je prave sagovornike i jedva čeka Mirza, evo, da nam pokažeš kako se to obilježava 1. maj. Pa Vlado, ja ne znam kako je tebi u studiju, da ti pravo kažem, evo, što smo čitav dan iskoristili obilazeći grad. Trenutno se nalazimo kod Rimskog mosta na Iliđi. Nama je ovdje pravo dobro. U društvu sam jednog anonimnog gospodina koji neće otkriti identitet iz razloga što ima jako puno lijepih priča da vam ispriča. To je kod sevdalinke. One su lijepe dok se ne zna autor. Recite mi, danas ste uranili uprkos kiši, uprkos lošem vremenu. Nije vas omelo da i ovaj 1. maj izađete i proslavite na otvorenom? Pa eto, ono da vam kažem, pošto je ovako vrijeme tu, nije nas moglo omjestiti. Hoćemo da se odmorimo, hoćemo da, šta ja znam, onaj, da malo proveselimo se i tako ti stvari. Kad ste stigli ovdje jutros i da li uopšte bilo ljudi, vidimo iza nas je svega jedna grupica ljudi, ne znam da li uopšte bilo nešto previše. Pa nismo nešto uranili, baš ono, oko možda jedan sat smo došli, nisam baš jutros rano. Šta ja znam, malo je padala, malo ovo, malo ono. Malo je bilo sunca, ali nisu, eto, dočekali tu da vidi i tako te stvari. A nije smetalo roštilj? Pa nije, pokrili smo mi suncobranom da ne bi kiša padala pod njemu. Dobro, evo, ove godine nekako 1. maj možda i najmanje obilježen nego prethodnih godina i prije se znalo dešava da pada kiša. Ali ove godine je baš nešto loše po pitanju izletišta oko grada. Mi smo obišli danas gotovo sve lokacije, vidjeli smo da jako malo ljudi ima. Da li je možda polako ovaj praznik gubi značenje ili većina ljudi radi za 1. maj ili je nešto treće? Pa nije da ne radi, onaj, najviše nemaštine, onaj mišini. Braje tu, Sarajevo se znalo vazda kako je, šta je i šta ja znam, onaj. Nema nekog značenja za to da nešta vrijeme i tako dalje ima sve. Prije bilo i šatori i ovo i ono, ali danas, Boga, sve slabije. I bolja radnička prava bila. Pa i bolja. Vi se sjećate, vi ste neka srednja generacija, vi se sjećate i 1. maja u Jugoslaviji. Možete napraviti neko poređenje, kad se bolje to slavilo, danas se uprije? Pa Boga, prije se bolje je slavilo, a što se tiče onaj davnina i to je malo drugačije bilo na odnosu današnjice. Valjda ovi, kako bi rekao onaj, Belaje i ovo, ljudi se ustručavaju, šta ja znam, ne znam te objasniti što se tiče toga. Dobro, ekipica isto tu. Kako, lagano, sportski, šta će. Dakle, 1. maj krug poroci. Vazda i uvijek. Jesu se možda malo ljudi i previše odaljili jedni od drugih zbog ovih nekih problema, nemanja posla, socijalnih neprilika u Bosni i Hercegovini. Da li mislite da je to glavni razlog i možda ovaj 1. maj nekako ostane oaza, dan kada se mogu ponovo okupiti? Pa da ti kažem, jestu, to je najviše ta nemaštnja kod ljudi i tako dalje. Pojedini slave kako treba, a drugi gledaju koji komad lijepo uzeti, što ja znam. Da ga mi okrenemo na pozitivnu temu. Naravno. E ovako, ko je danas bio glavni roštiljđa ovdje, pored roštilja? Pa tu sam ja taj, glavni, a sad... Kažu stare ćevabđe da postoje različite tehnike roštiljana. Hoćemo sad malo koju onaj, turu baciti na roštilj da vidimo kolika je potrebna otprilike jačina vatre, ne znam, kažu da je sastavni dio roštilja 50% merak, 50% meso. Već je... Ma šta ja znam, da ti kažem, što se tiče roštilja, volim tu, volim. Znači, ne može se tu 50%, ne znam kako bi to objasnio. Ima ljudi, kažu, imam jednog čak i poznanika, čovjek voli da roštilja, ne voli jest roštiljsko meso, znači to je taj 50% čefe meraka nekog pored roštilja. Dobro, da ti kažem, ja, na primjer, ja nikad...
sve raj, pečim ovo ono, od sebe ostavim vazda da imam, da zapeče se da ovo, da ono, razumiješ, ostane malo na roštilju, tako ti stvar, da bi ili zamezio ili šta ja znam, tako to. Ne znam. Dakle, bitno je da kiša nije omela, a ovdje je zaista jedan lijep predio, jel ovdje inače dolazite za 1. maj ili imate neke promjene ruta? Danas sam ovdje na Rimskom mostu, a inače sam na Stojčevcu, viši sam tamo. Odlično, dakle, ovaj reon ovdje. Hvala puno, eto Vlado, čuo si, mi se ovdje fino provodimo, a ostavljam te u toplini lijepog studija, mi idemo dalje po terenu, a vidimo se kasnije. Teško ti je stvarno, ne znam, ne mogu da preželim tvoju jednu situaciju dok uživaš tu u ćevapima. Ne znam kome je gore ili bolje tebi ili meni. Svakako pozdravi našeg gosta i uživajte koliko god možete i nadajte se suncu.